Znači, šta mi je rekao? Kaže, dođi. Dobar dan, poštovani gledalci, dobrodošli. Pratite novo izdanje emisije Između redova uživo. Gosti u studiju Belami televizije su doktorka Danijela Cvetković, načelnica opšte medicine Niškog doma zdravlja i gospodin Zoran Ilić, potpredsjednik sindikata UGS Nezavisnost. Tema bolovanje. Bura u javnosti po pitanju odlaska na bolovanje. Imajući u vidu da je u jednom trenutku aktualna ministarka zdravlja Danica Grujičić rekla da su spremne izmene zakona u ovom segmentu prema kojima bi bolovanje u buduće nakon 15 dana odobravala lekarska komisija. Da vas podsjetim da je sadašnjim zakonom predviđeno da bolovanja duža od 2 meseca odobrava lekarska komisija. I nakon toga otvorila se polemika u medijima, u javnosti, da li pojedini ljudi zloupotrebljavaju bolovanje. I na kraju je pronađeno neko kompromisno rešenje, može se tako reći, imajući u vidu da će u buduće lekar opšte prakse bolovanje odobravati pacijentu mesec dana, sve preko mesec dana ide na lekarsku komisiju. Dobar dan, dobrodošli. Hvala vam što ste odazvali poziv u Belami televizije. Čuli smo u medijima u proteklih nekoliko dana, prošle godine, 40.000 bolovanja je bilo u Srbiji i kako kažu pojedini mediji, taj trend rasti iz godine u godinu. Šta vi kažete kao predstavnik radnika? Pa znate kako, u obrazloženju Ministarstva zdravlja stoji, da budemo potpuno iskreni, da je 2018. za bolovanja, to jest za taj vid, bilo izdvojeno nekih 14 milijardi dinara i onda je ta cifra u 2023. došla do 28-29 milijardi. Mi kao predstavnici radnika, ne samo predstavnici radnika, već i naroda, smo samo protiv toga da baš takvo skraćenje bude na 15 dana. To je bilo pre par godina u Crnoj Gori se je donalo, ja mislim pre 2 godine, i sad se razmišlja da se vraća na ono staro. U uvodu ste također rekli tih 30 dana, to je također bilo kod nas pre izmena i dopuna zakona. Možda bi to bilo i neko najkompromisnije rešenje. S druge strane, ja ne mogu nikako da kažem da mi, bar u sindikatu, ne znamo da je neko od lekara koji propisuje bolovanje i kažnjen do sada. Da je napisao lažno bolovanje, ako je neko napisao, onda treba da se prozove. To je Petar Petrović. Možemo da razmišljamo više da li su se toliko pogoršali uslovi rada da ja kao jedinka ili tražim da li je opravdano ili neopravdano bolovanje. I da li, ja ipak mislim da je malo luksuz kod nas sa ovakvim platama od nekih 70-80 hiljada ići na bolovanje i dobiti 65% od zagarantovane plate. Samo da dodam da je ovim izmenama zakona precizirano da sve ostaje po starom za onkološke pacijente, da, za one koji su imali neki vid operacije i za trudnice. Pa to je normalno, naravno, da njih ne bi smeli. Ali ja kažem opet, tih 15 dana, možda i ja nisam najkompetentniji, možda je stručna javnost, verovatno će biti, jer je počela javna rasprava, mada je ona na sajtu Ministarstva zdravlja. Mi kao socijalni partneri smo danas dobili, pogledajte na... A tek danas ste dobili. Da, jer smo juče pisali izmene i dopune zakona, iako imamo iz 2021. da će sa dva sindikata, Sindikatom zaposlenih u zdravstvu i socijalnoj zaštiti i Granskom sindikatu zdravstva i socijalne zaštite Nezavisnost, optimizacija, tako je rečeno, u narednih 15 godina raditi sa reprezentativnim sindikatima. Dobro. Znači, vi ste u principu za proveru tog bolovanja. Normalno. A da se vrati na staro, jer sada već imamo novi segment. Samo iz jednog razloga, jer mislim da jednostavno izabrani lekari još uvek, da kažemo, administriraju više nego što bi trebalo. To sami oni kažu. Nepostojanje još uvek tih elektronskih kartona koji bi to sprečili, upredili, brže bi se funkcionisalo. Danas je ministarka izjavila da ćemo u narednih 2 godine imati i potpuno, znači nećemo imati više papira i to, mi to jedva čekamo. Čekajte, šta to znači? To znači zapravo da ne može neko da koristi usluge recimo jedne primarne zdravstvene zaštite ustanove, pa onda da ode recimo u neku drugu, treću, sve će biti umreženo. Biće umreženo i mnogo brže će se raditi i lekar opšte prakse će jednostavno imati mnogo više vremena da se posveti pacijentu. Iako sad moram da budem do kraja, nije propisano da jedan lekar može jednog pacijenta opšte prakse da pregleda
i 15 i 20 i pola sata s tim, što na kraju meseca ipak dolazi ocena. Trebalo bi videti to i možda i tu nešto menjati. Kakve su vaše saznanje? Da li je tačno da su zapravo poslodavci inicirali izmene ovog zakona, jer su pojedini inostrani poslodavci bili nezadovoljni time što je dobar deo radnika koristio bolovanje? Pa nemamo saznanja. Ja i sedim u Socijalno-ekonomskom savetu Republike Srbije gde sede i privatni poslodavci. Mi nismo imali raspravu na ovu temu. Možda ovako kad sednem između redova, požale se. Naravno, u tom socijalno-ekonomskom savetu ne sede predstavnici krupnog kapitala, to su inostrane firme i to što je možda i greška, da jednostavno, ali nažalost i to moramo da kažemo, ne može neko iz inostranstva nama da kroji kap. Jer prvo dobijaju subvencije za svoje radnike, kad im se ne isplati, oni zatvore jednu firmu, da ne nabrajamo koliko firmi je bilo da ja moram da nosim pelene ili nešto ili, i to u našoj blizini ovde. Da me neko ne tuži, ali jednostavno, ajde da mi malo razgovaramo o tome, da porazgovaramo o kulturi poslovanja, odnosa poslodavca i radnika. U zakonu je napisano, u kolektivnim ugovorima je napisano. Da vidimo kako da jednostavno napravimo bolju atmosferu, da ja kao radnik jedva čekam da odem na posao, da imam platu normalnu za život. Tako je. E sad, doktorka Cvetković ima dugogodišnje, višedecenijsko iskustvo. Kakva je vaša vizija, doktorka? Da li smo mi pretežno bolesna nacija? Kod vas dolaze ljudi, leče se. Vi, verovatno, ste dobar psiholog, procenjujete te ljude. Kada je zaista opravdano dati, znači, bolovanje? Šta vi konkretno mislite o celoj ovoj situaciji? Nikad više priča o bolovanju u medijima. Da. To su samo, dakle, van ordinacije. To su priče, a u ordinaciji su ona rovovska dešavanja svakodnevna. Dakle, šta između lekar, odnos lekar-pacijent i šta se tu zapravo dešava. Kada kažemo bolovanje, zakonski termin je privremena sprečenost za rad, zvaćemo ga bolovanja i svakako je predviđena zakonom. Mi se u ordinaciji oslanjamo na neka tri dokumenta, odnosno Zakon o zdravstvenom osiguranju koji je aktuelno važeći od proleća 2019. godine, neposredno pre korone, gde je to i predviđeno da se određena bolovanja vode do 60 dana, pa tek onda idu na procenu lekarske komisije, mada se izabrani lekar i prvostepena i drugostepena lekarska komisija fonda smatraju organima koje vrše ocenu bolovanja. Takođe treba reći da se oslanjamo na pravilnik o medicinsko-doktrinarnim standardima o trajanju privremene sprečenosti za rad danima po dijagnozama i oslanjamo se na, naravno, naše udžbenike i u praksi na vodiče dobre kliničke prakse koji govore o lečenju po određenim dijagnozama koji su aktuelni od 2004. pa 2012. 13. i u nastavku su ažurirani. Dakle, na ta tri dokumenta se zakonski oslanjamo. Zakon o zdravstvenom osiguranju, član 73 do 84 su zapravo tačke gde mi radimo, a u Domu zdravlja Niš, recimo samo iz opšte medicine, radi 120 izabranih lekara koji svakodnevno imaju taj problem u praksi. Službe izabranih lekara nisu samo služba opšte medicine, nego i služba pedijatrije, ginekologije i stomatologije, gde takođe postoje bolovanje i vode se. Zakon je sada, taj iz proleća 2019. mnogo bolje napravljen, da kažem, bolje satkan u smislu da se ne pronalaze rupe za neku zloupotrebu i povezivanje bolovanja u odnosu na neki koji je važio pre toga. On jednim delom i zapravo govori o tome da su nužna informisanja između službi izabranih lekara, da li je pacijent bio na ličnom bolovanju, recimo stomatološkom, pa je od sutra došao da otvori ginekološko, pa je onda prespojio to sa pedijatrijskim, pa službi opšte medicine i to je u stvari jedan vid zloupotreba bolovanja, odnosno povezivanja, on se uopšte ne pojavi na posao. Zakon pre proleća 2019. je to omogućavao nekada i po dve godine je trajalo. Znači, prepoznalo se kao jedna prevara, rekli bismo, pa je to sada skraćeno na opcije da se takva povezivanja sa 90 dana moraju na procenu lekarske komisije. Naravno da je tu elektronski karton i elektronsko povezivanje jako bitno, jer mi recimo u Domu zdravlja imamo sistem koji nam je omogućio ulazak
u ikonicu, da kažem, u elektronskom kartonu bolovanja, gde mi vidimo da li osoba bila na bolovanju pedijatrijskom, ginekološkom ili stomatološkom, po kojoj dijagnozi, tako vidimo da li je lična povreda, lična bolest i vidimo takva povezivanja i koji je prvi dan bolovanja i slično, jer takođe zakon predviđa da u poslednjih 90 dana, otprilike 60 dana nekih bolovanja, čak i da nisu povezana, nisu to u kontinuitetu, svakako završi na procenu lekarske komisije. Znači, možemo reći da od kako su stupile te izmene zakona u proleće 2019. godine, da su mogućnosti za zloupotrebu minimalne. Još manje, da, tako je. Je li tako? I kakva je vaša percepcija? Vi mislite da ima zloupotreba? Sada pričamo o nekoj drugoj, u nekom drugom smeru. Dakle, kada pričamo o opravdanim bolovanjima, o ljudima koji su bolesni, koji imaju znake i simptome bolesti, o tome ne treba uopšte ni da pričamo. Niti je to zloupotreba, niti je to više ili manje što osobi treba. Uopšte, to je profesionalna stvar, profesionalna ocena, teče kako treba i osobi koja je bolesna uopšte nije bitno da li će ga neko kontrolisati, mislim, posle 30, 15, 45 dana on ima opravdano bolovanje i šta je tu. Znači, to nije bitno ni za lekara, ni za pacijenta. Međutim, druge su tu igre u pitanju. Dakle, zakulisne igre i zakulisni predumišlji pacijenata koji uđu kod lekara. Znači, dolaze pacijenti da traže bolovanje. Ne ide lekar, ne nudi lekar, ne inicira lekar. A to izgleda u praksi vrlo nezgodno, vrlo neprijatno i vrlo iscenirano od strane osobe koja želi da otvori bolovanje, nekada po svaku cenu. I dakle, sada lekar možda i sumnja u istinitost svih izjava. Više se radi, dakle, kada radimo klinički pregled pacijenta, imamo znake i simptome bolesti. Znake vidimo, objektivno, možemo utvrditi ako mi neko kaže da ima bol u leđima, koje je svuda kosmopolitski u čitavom svetu, ali bol u leđima u 90% slučajeva je samo dosadan, a neopasan. Ima dobru prognozu benigne prirode, u 80% slučajeva recidivira u roku od godine dana. Dakle, nešto što boli, ali je daleko od opasnog, daleko je od mnogo višednevnog bolovanja potrebnog za to i ništa mu se loše neće desiti ukoliko se obezboli nakon, recimo, ambulirane terapije i nekoliko dana, recimo desetak dana iza toga se vrati na posao, zaista. 2% vrlo ozbiljna spinalna patologija takvog bola u leđima, 5% išijas koji je nastao protruzijom diskusa i to je to, 90% nepoznate etiologije, bol koji čak nije ni opasan. I sada dođe pacijent i kaže, to mene mnogo jako boli, zauzima tako antalgičan stav 1 i mi sada pokušavamo pregledom da utvrdimo u skali bola koliko ga boli, da li iscenira, ali recimo on je došao da to iscenira, dešava se. I sad on kaže, mene jako boli, ako je malo edukovaniji, on će znati kako da iscenira bol na samom pregledu, znači na testu. I sada šta preostaje lekaru nego da otvori bolovanje? Potpuno ubeđen da ima i znake i simptome bolesti. I sada lekar više nema kontrolu. On sad kaže, znate šta? E onda se ovako dešava. Mi bi ovako uradili jedno 4 dana ili 3 dana da primate ampuliranu terapiju, pa da dođete na kontrolni pregled, da vidimo ukoliko reagujete na to, produžili bismo još 2 dana, vi bi se brzo obezbolili, vratili bi se na posao. 90% tih stanja se rešava na nivou primarne zdravstvene zaštite i lečenja i sve. I sada imamo razne situacije. Situacije kada pacijent odbija ampuliranu terapiju. Ne, ja neću, ja uopšte ne volim injekcije. To meni zaista ne treba. Meni bol prođe, proći će mi na neku tabletu. Odmah nam je sumnjivo da je tu došlo do isceniravanja tegob. Opet smo, da kažem, nemoćni ukoliko tvrdi da ima boli. Utvrdili smo neki od znakova i uradimo kontrolni pregled. Ukoliko kažemo dođite preko sutra na kontrolni pregled, da vidimo kako preko sutra vi mene maltretirate, da ja ko šta radi samo idem po lekarima, pa ja sam bolestan, treba da ležim i tako dalje. Znači, ušli smo u to da mu kvarimo planove, ukoliko je recimo hteo da otputuje ili nešto drugo radi za vreme bolovanja i tako. Mi svaki dan se preganjamo sa tim pacijentima, to nisu svi pacijenti. Ali se razlikuju recimo od pojedinih zemalja Evropske unije. U Srbiji se malo govori o takozvanim profesionalnim bolestima. Vi, evo sad ovo što pominjate, imate situaciju recimo u određenim fabrikama gde je radnik u jednom te istom položaju 8 sati i on definitivno će imati posledice. Je li tako? Šta mislite o tome? Bol u leđima nije profesionalna bolest. Nikada nije kao takav klasifikovan, bar nisam čula. Ali jeste ako neko radi u brašnari i diše brašno svaki dan i dobije sarkoidozu pluća, recimo, to jeste klasifikovano kao profesionalna bolest. Ili radi
na rengenu kao rengen tehničar. Ali čekajte, ako radite u nekoj fabrici, ako non-stop imate jednu istu radnju, 8 sati, odnosno 7 i po sati, pa definitivno ćete imati neke zdravstvene tegobe. Jel da, gospodin Ilić, ili ne? Vi predstavljate radnike, da ne? Ako radite u nekoj fabrici gdje imate ogromnu buku, jel tako, to će vam se odraziti na zdravlje, na sluh, da ne? Ali imamo, znači imamo i klasifikovane već i u knjizi Skarajovića, znači sve to o buci. Ne primenjuje se, nažalost, mi u... To je bila samo mala digresija, ali doktorka, možemo reći, ima i oni koji zloupotrebljavaju ovo. Tako je, to je sigurno. Isto loše kao kad sedite 8 sati. Propadaju mišići koji drže potporu za kičmu, isto bol u leđima, bol u vratu. Ili rad za kompjuterom 8 sati. Da, jednako boli. Uskoro ćemo pogledati reklame, samo pre toga da preciziramo. Znači, prvih mjesec dana troškove snosi poslodavac gdje radi radnik. Nakon toga, drugih mjesec dana, to ide o trošku RFZO-a i nadalje. Tako je, iako procenu vrši i dalje, odnosno ocenu vrši i dalje izabrani lekar do 60. dana. Naravno, mi kao izabrani lekari zaista se trudimo da ne radimo sami procenu kod ozbiljnih bolovanja koja trebaju da traju duže od, na primjer, 5, 6 ili 10 dana ili 7 dana koliko je predviđeno doktrinarnim standardima, a imamo sudar da pacijent ne želi da krene da radi i dalje se žali na simptome ili znake ili oba. Radimo konsultaciju, naravno, specijaliste iz datih oblasti i onda po izveštaju specijaliste postupamo dalje. Naravno da se na te izveštaje oslanja i prvostepena lekarska komisija, ali je jako bitno da se rade kontrolni pregledi. Vođenje bolovanja je uvek sa ličnim pregledom pacijenta, ne može neko drugi doći da se pregleda, da zaključi bolovanje, da otvori bolovanje. Definitivno, ako je samo stacionarno lečenje pa je pokrenuto i onda može da donese potvrdu u roku od 72 sata neko od rodbine, a također može i, eto, priznamo u prvim danima ako je došlo do preloma, ne daj Bože, noge, kičme, karlice, mislim, vrlo je jasno da je pacijentu otežano kretanje, onda postupamo po izveštaju. Imajući u vidu da dolazite iz renomirane primarne zdravstvene zaštite, odnosno ustanove primarne zdravstvene zaštite, recite mi da li vi imate povećan broj bolovanja? Pa bolovanja su kod nas neki određeni i mi smo poslodavac kao dom zdravlja. Eto, pratimo statistički bolovanja radnika doma zdravlja. One su tu negde oko 5-6%. Zavisi nekada ako je sezona respiratornih bolesti ili neka druga, pa bude ih nešto više. Uglavnom su 5-6% i mi nemamo tako drastična povećanja kao što čujemo od drugih poslodavaca da imaju. Evo, čuli smo podatak, da, 14 milijardi, a sada 28-29 milijardi i to je kao bila osnova možemo kasnije pričati o tome u kojoj situaciji izabrani lekari, gde su eventualne rešenje. Dobro, pravimo pauzu, gledamo reklame pa ćemo onda nastaviti reklame. Dobrodošli nazad, pratite emisiju Između redova, otvaramo i brojeve telefona za vaše pitanja. Govorimo o bolovanju. Gosti u studiju Belami televizije su doktorka Danijela Cvetković, načelnica opšte medicine Niškog doma zdravlja, i Zoran Ilić, potpredsjednik sindikata UGS Nezavisnost. I sada se otvara pitanje da li radnici iz privatnog ili državnog sektora češće uzimaju bolovanje. Da li postoji nekakav statistički podatak na tu temu? U sindikatu ne. Mi jednostavno nemamo takve analize o broju bolovanja. Kod nas, nažalost, dolazi ono kad trebamo da štitimo radnika od eventualnih zloupotreba poslodavaca. Ali ono što se čuje između redova je, recimo, da ne navodim tačno imena, ali iz tih većih firmi da... Gde su loši uslovi za rad. Pa, ljudi se žale na loše uslove za rad i da zbog toga oboljevaju i zbog toga traže, da kažemo, opravdana bolovanja. Jednostavno kažem, ono što je tačno, što je doktorka rekla, to povezivanje tih bolovanja, i to će biti skraćeno vjerojatno sad na 45 dana, tako piše u zakonu. I da to malo razjasnimo. Da bi sprečile eventualno zloupotrebe, jer će svako novo bolovanje, koliko ja mogu, da biti klasifikovano kao novo bolovanje, a ne povezivanje onog starog, koliko ja nešto malo shvatim. Da, to će bolje doktor kada objasniti. A čekajte, poslodavac ne mora da zna tačno šifru bolesti. On ne sme da zna, poslodavac po zakonu ne sme da zna diagnozu,
Sad, danas je profesorka Grujičić izjavila da tačno je to da mi nemamo dosta zdravstvenih inspektora, nemamo ni dosta inspektora rada, ali baš da neko dođe kod mene bez policijskog ili sudskog naloga da proveri da li sam bolestan, to neće moći. Znači, to ipak moramo da štitimo privatnost s tim što te komisije koje bi možda mogle da se urade i da provere moje bolovanje, ali to je opet komisija Republičkog zavoda za zdravstveno osiguranje. I ne znam zašto ne verujemo, malo pre smo čuli koliko meni treba kao bolesnom čovjeku da dođem do komisije. To su par izabranih lekara, pa onda lekara specijalista. Ako se njima ne veruje, ja stvarno ne znam. A rekao sam i uvodu, je li neko kažnjen do sada? Nije. Zaboravili smo da kažemo, prošle godine 2500 kontrola je bilo. Od tih 2500, u 12 slučajeva ispostavilo se da je bolovanje bilo simulirano. Pa, mislim, onda, nije to neki mnogo visok procent. Onda treba kazniti te ljude. Ja ne znam šta, iako smo mi sindikat koji treba da brani. Mi ne možemo jednostavno da kažemo da simulanti ili ne znam kako da se nazovu, trebamo da ih branimo i to. Naravno da ne. Samo da čujemo gledalca pa ćete, doktorka. Vi, halo, dobar dan, izvolite. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Vezano kod tih bolovanja, ministarka Grujičić, ne znam, Danica Grujičić, kako se preziva, ne znam. Danica. Nebitno je. Znači, izazvala je sijaset problema, jer izašla potpuno nespremna u javnost i to je uzelo jako veliki eho. Ona apsolutno nije u pravu. Znači, to je stvar lekara, procene lekara za bolovanje. Znači, da ona ne može to tako da izađe u javnost i da priča vezano za bolovanje. To niko ne može da spreči, apsolutno. Razumete, znači, svaki lekar je odgovoran za svoj postupak. Tako da će oni raditi svoj posao i mislim da ne treba niko da se meša u njihov posao. Zato što je to njihova procena i oni rade, znači, sa životima ljudi, razumete. Tako da, apsolutno nema prostora. Država je funkcionisala i funkcionisat će posle ministarke Daničić, odnosno Grujičić, je li tako? Da, Danica Grujičić. Tako da, to apsolutno nema potrebe. Znači, to što je ona uradila, napravila veliki problem. Ja mislim da je i gospodin predsjednik Vučić izašao u javnost i rekao da neće doći do tih promjena što je ona predložila. U redu. Hvala vam puno. Hvala. Znači, pronađeno je kompromisno rešenje. Verovatno ste vidjeli na početku naslovu da će lekarska komisija nakon mjesec dana vršiti procjenu. Znači, neće biti dva mjeseca kao što je bilo do sada. Ipak je skraćen rok na dva mjeseca. Evo, mišljenja su podeljene. Šta vi kažete, doktorka? Imajući u vidu da je naš gledalac protiv izmene. Ovako, pre ove promjene je u stvari pre proleća 2019. i bila procjena na nivou 30 dana sa logikom da posle 30 dana preuzima država da plaća takvo bolovanje i država će i odlučivati o takvom bolovanju preko prvostepene lekarske komisije. I to bi bilo u redu. Znači, autoritet lekara, također, slažem se, ne treba dovoditi u pitanje. U smislu, ne treba vršiti nikakve pritiske na rad lekara, zato što mi imamo pritiske u svakodnevnoj praksi. Pritiske od strane samih pacijenata koji pošto poto žele bolovanje sa različitim izjavama, sa različitim pretnjama. Kako to mislite da ne date mom detetu bolovanje? Mislim, na primjer, dete ima 22 godine i radi u nekoj firmi, dođe roditelj s njim i kaže da date detetu bolovanje, umorilo se malo da se odmori, jel ga ovde boli, sve ga boli, malo da se odmori dete i tako. Znači, imamo pritiske. Kako to mislite, idemo odmah kod direktora, se žalim, vi ne znate šta radite, odmah ću da pišem mail, pisat ću ministarstvu, prijavit ću vas inspekciji i tako dalje. Znači, mi zaista i dobijemo mailove sa različitim prijavama i žalbama, koji idu i ka našem poslodavcu, direktoru, idu i ka inspekciji, pa inspekcije vrše eksterne kontrole, pa lekari koji vode bolovanje pišu izjave povodom tih bolovanja i opravdanosti. Znači, to su ipak pritisci i mešanje u rad lekara. Ja bih zamolila da niko ne vrši pritisak. Neka samo kaže šta je njegova tegoba kad dođe kod lekara, a lekar će po svojoj etici i moralu
uvek bolesnog skloniti sa radnog mesta, pa taj lekar koji bolesnog pusti da radi u teškim uslovima, pa se on povredi ili napravi neku veliku štetu, pa on će odmah biti prozvan sledeći u nizu odgovornosti. On neće pustiti bolesnog da radi. Isto tako neće pustiti zdravog da bude na bolovanju. Imamo gledalce na liniji. Pre toga samo recite, molim vas, zbog kojih bolesti najčešće ljudi odlaze na bolovanje? Ako isključimo onkološke pacijente i ako isključimo one koji su imali neku povredu? Više dnevna bolovanja ćemo isključiti. U stvari ona kratkotrajna bolovanja. 3 dana, 5 dana, 7, 9 dana. Od početka godine 9 bolovanja. Evo, 8. mesec, 9 bolovanja neko ima. Ko je uzimao tako četvrtak i petak, malo da spoji s vikendom, pa tad baš dobije proliv, pa onda tad ga baš nešto boli. Ako mu kaže lekar, vi ste završili fizikalnu terapiju, fizijatar je rekao da ste vi sada dobro, od sutra krećete da radite, on kaže, ma ne, ne dolazi obzir, ja sad imam proliv, meni uopšte nije dobro. I znači onda imamo tako probleme da neke ljude vratimo na posao, jer su neprestano nezadovoljni sa nekim simptomima. Međutim, opet samo da kažem još jednu stvar što smo pomenuli, a to je da poslodavac ne sme znati dijagnozu. To u stvari nije tačno, jer mi popunjavamo obrasce državne u formi državnih obrazaca, gde postoje 2 vrste obrazaca. To je potvrda o privremenoj sprečenosti za rad, koja obaveštava poslodavca o početku bolovanja, odnosno o prvom danu bolovanja, i očekivanoj dužini trajanja bolovanja, koja sadrži rubriku šifra dijagnoze po MKB-10. Mi naravno napišemo osnov bolovanja, bolest ili povreda na radu ili povreda na radu i šifru. Ali opet sa tom šifrom na internetu danas je naravno sve to dostupno. Sa druge strane, takođe doznake sadrže rubriku početna dijagnoza, završna dijagnoza, dijagnoza na latinskom. Dakle, sama dijagnoza nije tajna u ovoj formi obrazaca koji su sada kao takvi. Pa šta vi mislite o tome? To nije dobro? Da, ne? Ako kažu da je i to tajna, isključi se sa obrazaca. Ne, ne, u redu, nego ne pitam vas ovako lično. Ne znam. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Evo ovako, pozdrav vama i vašim gostima. Hvala. I evo, ja sam već 1 mesec na bolovanju. Dobro. Dijagnostikovan mi je glaukom na levom oku. I imam kataraktu na oba oka. I sad, evo, zdravstvo naše ne može da me operiše, da mi se skine katarakta. Ja želim da idem da radim kod poslodavca, pošto sam tamo zapošljen. Ali kako, ako mi komisija zaključi bolovanje, kako ću ja da idem kad ja nisam sposoban, radim kao metalostrugar? Ne vidim, tako reći, ništa. Mene žena vodi na svaki pregled, išao sam, sve sam dokumentaciju spremio za operaciju, ali niko ništa. Pa trebala je ministarka da ubrza, da se nešto radi u zdravstvu, da se zdravi ljudi koji su već na neki način fizički zdravi, ali imaju neke male, neka oštećenja, da se što pre operišu, da bi bili sposobni da odu da rade kod poslodavca. A ne mi da čekamo još mesec dana, 2 meseca, da čekamo operaciju katarakte na kliniku u Nišu. Da, da, apsolutno ste u pravu. Samo sam htjela da vas pitam, zašto ste ubeđeni da će vam komisija zaključiti bolovanje, kad je sasvim izvesno da će vam produžiti bolovanje imajući u vidu vašu dijagnozu? Ja ne znam, ali ako mi zaključi bolovanje, kako ću ja na poslu da odem da radim uopšte? Kad ja ne vidim... Ma jasno, pa ne možete, ma jasno, da, hvala vama puno. Evo, čućemo komentar, da, da, hvala lepo. Ali ste otvorili to pitanje, dakle, onih pacijenata koji čekaju na određenu hirušku intervenciju, odnosno operaciju. Možda se pojedini ljudi hipotetički, ako isključimo ovog našeg gledaoca i njegov problem, osjećaju dobro, ali čekaju na neku intervenciju, na neku operaciju, i kako onda? Svakako će prvostepena lekarska komisija ispoštovati izveštaj oftalmologa koji ordinira i koji je napisao u kom je stadijumu bolesti, šta je predviđeno u narednom periodu za pacijenta, i takvom pacijentu naravno da neće zatvoriti bolovanje. Znači, lekarska komisija prvostepena je od različitih profila specijalnosti. Ukoliko neko ima koje te specijalnosti, on će
uključiti i svoje znanje, ali se dosta toga oslanja na izveštaj specijaliste koji vodi takvu... Ovde je sasvim izvesno da će komisija produžiti bolovanje. Šta mi mislite, gospodine? S druge strane, treba razgovarati i kod poslodavca i eventualno, naravno, ne slažem se ja s time da pacijenti trebaju da čekaju ovoliko dugo na bilo koji pregled. Nažalost, i korona je dovela do toga da se te liste čekanja prodube. Na tome treba da se radi i treba da se smanje liste čekanja, ali isto treba konkretno u ovom slučaju pomoći eventualno i čoveku i promeniti radno mesto. Naravno, da ne izgubi novac, jer pitanje je i kada operiše kataraktu i to, da li će moći da nastavi da radi kao metalostrugar i to. Znači, o tome isto treba pričati. O tim odnosima poslodavca i radnika i jednostavno međusobnoj kulturi poslovanja. Halo, dobar dan, izvolite. Dušice, dobar dan. Biću kratka i jasna. 42 godine radni staž imam. Nisam čak koristila za prvo dete ni porodiljsko, a za drugo sam prekinula zbog toga što nije imala zamena u školi. Elem, i te kako postoji zloupotreba, javno mogu da kažem i za svoje reči stojim. I te kako, ja sam zato da se ljudima koji su stvarno bolesni, ali ne da zloupotrebljavaju, to je katastrofa. I pojedini lekari kapa dole, ali pojedini lekari u dogovoru, prijateljstvo, rodbina, levo, desno. Mislim da Grujičićka, a i Vučko je tu pogrešio, Vučko je stopao, pusti ženu da kaže ono što jeste. Stručna je, moj brat je lekar, moja familija su i te kako pričaju, koji pritisak se vrši na njih da se bolovanja uzima. Ali čekaj, ja samo ovo da pitam ovu gospodu. Pa idem na bolovanja, ali nemam 100% platu. Pa ja to ne razumem. Hvala, prijatno i doviđenja. Hvala lepo, da. Sada smo otvorili ono pitanje, da li pojedini ljudi zbog toga što žive jako teško, uprkos tome što su bolesni, oni ne idu na bolovanje jer u suprotnom će primiti samo 65% zarade ukoliko nisu onkološki pacijenti, jel tako? A sa druge strane imamo i one druge koji prosto nađu neku dodatu varijantu, pa odu recimo na Aljasku, na primjer. Uzmu godišnji odmor od mjesec dana, pa onda uzmu bolovanje još mjesec dana, jel tako? Pa onda žele da zarade sa strane. To se kao pitanje otvorilo u proteklih nekoliko dana. Kaže, kad god su neki sezonski poslovi. Ili rade kao konobari u Hrvatskoj. Ima svega. Pa ima svega, ali opet se postavlja pitanje zašto ti ljudi to traže i u kom procentu ti ljudi to traže. Da li imaju velike plate, pa jednostavno moraju da traže još jedan ili dva ili da idu u Aljasku da rade. A tamo se primaju ljudi samo do 45 godina koji ne staju sa radom. Znači, imao sam kolegu, nažalost, umro je pre dva meseca, on je išao iz zdravstvenog centra Bor, tražio neplaćeno ostrvo, je odsustvo i išao po par meseci da radi. Izlazio mu je poslodavac u susret, davao mu neplaćeno. Znači, neplaćeno jer i nije mogo da dobije toliko i on je išao. Eto, recimo, desilo se baš u Aljasku. A ovo, znate kako, preko leta možda se ranije dešavalo, a sada krupni kapital, ko ima možda neku zemlju od par ari i šta ja znam, da je on baš obrađuje da ode preko leta. Nije to, ta priča više ne ide. Da on ima toliko dobiti i koristi od toga, pa ne verujem. Ja se slažem s ovim što kaže doktor, kada postoje veliki pritisci i ova vaša voditeljka, vaša koja kaže da je radila 42 godine, samo bi je pitao koliku penziju ima. I za 42 godine radnog staža. Danas sam bio s kolegom također koji je radio 40 godine u Toponici, koji je otišao u penziju i on sad ima penziju od 50.000. Znači, ti doktori, lekari, medicinske sestre i nemedicinski, ne samo oni, i svi drugi radnici, treba malo neko, još više, i mi sindikati povesti račun o njima. Da, prvo su nam i male plate, uslovi za rad. Ajde da razgovaramo o to. Najteže je ti sa ljudima. Naravno, i najteže je s ljudima. Sa bolesnim ljudima je najteže raditi. Naravno, ljudi su... Normalno je da i mi ne možemo da kažemo i da štitimo nekog ako traži da ode četvrtak ili petak, da protuži bolu. Da, to je već bezobrazno. To je već bezobrazno. To pokušavamo da tome stanemo na put. Da čujemo Gaduse, pa ćete onda vi o rešenjima, doktorka. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Pitanje za vašim gostima. A šta se događa sa bolovanjem koje do sada je bilo važno, na primjer, radi negovanja
nemoćnog ili starog člana porodice. Ranije je bar postojalo pravo, mogućnost da, na primjer, zdrava, sposobna osoba koja u radnom odnosu uzme bolovanje radi od negovanja od nemoćnog člana porodice. I još jedno pitanje, samo nikad nije bilo jasno, na primjer, zašto se bolovanje toliko mnogo umanjuje, odnosno na platu, recimo, koleginica koja je na porodijskom bolovanju, koja je visoko obrazovane struke, koja je prijavljena na minimalac, na ruke dobija koliko dobija, njoj se zbog porodijskog bolovanja umanjuje plata, tako da žena koliko minimalac, prijavljena minimalac. Cifru ne bih da potenciram. I kažem, koji njoj se bolovanje, porodijsko bolovanje umanjuje. Tu treba izbalansirati malo i 60%, ispada ti 60% da je neko M je bolestan i se porađa, a dobija kaznu zbog toga što je na bolovanju. To treba malo regulisati, malo te stvari. Treba to promeniti, da. Mnogo vam hvala na uključenju. Tako je, samo znamo da onkološki pacijenti imaju 100% plate, a ovi ostali... 60, pešte malo. Hajde vi kao sindikaliste najpre šta mislite o ovome što je rekao naš gledalac, pa će doktorka... Već smo kazali da je luksuz biti bolestan i primiti 65% platu. Nažalost, 2014. godine nas je bilo 12 ili 15 hiljada tu negde kad smo se borili protiv toga da se to smanji i ovo famozna takođe kada idemo na godišnje odmore, prosek od 12, pa onda naši lekari primaju 10-15 hiljada manje. To bi trebalo menjati u hodu. Ja bi bio srećan, recimo ja lično bi bio srećan da bolovanje, da nema lažnih bolovanja, a to što kaže, slažem se i sa gledalcem, da jednostavno to bolovanje bude 80%, to jest približno nekoj plati koja se zaradi kada je naravno normalno. Tako je, mi govorimo o ljudima koji su bolesni i koji baš u toj fazi imaju mnogo veće troškove što zbog lekova i određenih stvari. Ovo što je rekao naš gledalac u prvom delu pitanja, da znači neko zdrav neguje osobu koja je bolesna. Da, to je sve predviđeno zakonom i svi postupamo tako. Osoba mlađa od 7 godina, ukoliko je nega u pitanju, do 15 dana bez odluke prvostepene lekarske komisije može izabrani lekar. Ukoliko je osoba starija od 7 godina, ima samo 7 dana mogućnost do lekarske komisije. Ukoliko je osoba ometena u razvoju, starija od 7 godina, onda ima 15 dana i to je to. Znači, sve ostalo mora na odluku prvostepene lekarske komisije i predviđeno je ukoliko se radi o detetu pa ima tešku bolest i tu urođenu bolest i nepromenljivo stanje, onda je predviđeno komisijom mnogo duže, čak i do 18. godine života, to su neke druge stvari. Što se tiče povezivanja bolovanja, znači treba da tu razgraničimo neke stvari. Znači, lična bolest kod bilo koje grupe izabranog lekara, da li ginekološka, stomatološka ili opšta medicina i slično, se povezuje. Znači, kada se ide iz jedne lične bolesti, jedne službe izabranih lekara u drugu, to se sve sabira i povezuje. Prvi dan je onaj prvi dan u kojoj je prvoj službi to krenulo, ukoliko je razmak manje od 6 dana između dva bolovanja ili odmah sutradan. Ukoliko je razmak veći od 6 dana, onda se ne povezuje, znači ne povezuje se direktno, ali se sabira u roku od 90 dana. Je li to sad po novim izmenama? To je bilo i ranije. I ranije bilo i sad će biti tako. Da, i sad će biti tako. Samo je tu izmena bila da kada neko to u kontinuitetu radi 90 dana, čak i da su nepovezana bolovanja, mora na prvostepenu lekarsku komisiju. Gde su bile ranije zloupotrebe? Naprimjer, ne povezuje se pedijatrijsko bolovanje, znači nega člana porodice do 7 godina, na primjer 15 dana, pa mesec dana kod lekara opšte medicine, pa opet 15 dana pedijatrijsko, pa opet mesec dana opšte medicine. I čak i da znaju lekari između za takva bolovanja, one se ne povezuju i mi nemamo mehanizam da ga pošaljemo na prvostepenu komisiju, osim
ukoliko izričito kažemo vi nemate pravo na bolovanje od sutra, ja mislim da ste zdravi. On kaže ne, ja mislim da sam bolestan i ja hoću da idem na bolovanje. Mehanizam nam je slati na prvostepenu lekarsku komisiju po prigovoru pacijenta. Znači, komisiji nema pravo da uputi prigovor lekar, on daje svoju ocenu, svoje mišljenje, ima pravo pacijent i onda skupa sa našom izjavom o tom slučaju i uputom za pacijenta, pacijent ide sa ta dva dokumenta kao prigovor i mnogo ranije od 60 dana, na primjer. Jasno. I posljednje uključenje. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Dušice, pozdrav tebi i gostima. Hvala. Izvolite. Pa ja mislim da je ovaj narod, a naročito na jugu Srbije, da smo svi za po 15 dana na bolovanje. To od malog do velikog čoveka za po 15 dana. Ja mislim, profesorka što kaže da zloupotreba ima, to će uvek biti, ali nekad je bilo da se to zloupotrebljavalo. A ovde nema gde da se ide, da se radi, nekad je bilo ovde na poljoprivredu da završi posao, ali to je već sve uništeno. Ne znam, ja mislim da sad se udara na doktore i na radničku klasu, a mi provodimo najviše vremena na poslu, što se kaže, za bednu platu, naročito na jugu Srbije. I za doktorku da postavim pitanje, kakvo je stanje nacije, a naročito zdravstveno stanje nacije, a naročito na jugu Srbije? I gospodinu iz sindikata, po čemu radnik koji odi iz Srbije u Evropskoj uniji, u inostranstvu, ima veća prava nego radnik koji radi ovde kod nas u Srbiji? Hvala vam puno i prijatno. Hvala lepo na pitanjima. Doktorka, pa će ona gospodin Ilić? Da, to je upravo jedno od rešenja kako da sprečimo bilo koje zloupotrebe i pritiske kod lekara. Znači, moram da kažem da autoritet lekara u jednoj državi ne sme da se dovodi u pitanje. Ne sme da se vrše pritisci na njegov rad. Lekar, izabrani lekar, recimo opšte medicine, u Srbiji ovde, kao i u nekom drugom delu Srbije, isto tako, izuzetno trpi pritiske. Mi smo između Čekića i Nakovnja. Čekić od ozdo, pacijent koji hoće. Ovolike preglede, da se ovde pregleda, da se ovde iskontroliše po svom mišljenju ili po Google mišljenju ili po komšijskom mišljenju, ne po principima struke, jer to lekar uopšte nije ni indikovao na osnovu onoga što je nađeno na pregledu. Potom želi bolovanje, kad njemu odgovara i zašto njemu odgovara. Sve u svemu želi da se njegovo mišljenje potpiše kod lekara i da se tako postupi. Sa druge strane, onaj Nakovanj, to je poslodavac, država, inspekcija, nadređeni, kako god. Znači, nemojte ovo, a pacijent traži ovo, a onda dođe do toga da se pacijent žali. Ima pravo žalbe na svim nivoima, a onda te žalbe sa ove strane ponovo vrši pritisak. Da, da. Da vam nismo u koži, ali naš gledalac je pitao kako je zdravstveno stanje nacije. Evo, vi dugo radite. Tako je. Šta vi mislite? Jesmo li mi generalno bolesna nacija? Autoritet lekara, opet je odgovor isti, mora da se održi i da bi se lekar slušao. Jel šta dobijemo ako ne slušamo lekara? Ako mislimo da lekarom ćemo obrisati pod, on mora da radi šta mu kažemo, neka to napiše ili će ga odmah tužiti ovde i onde, pa će on dobiti packe, otkaz, disciplinsku meru. Dakle, onda ga naravno neću ni slušati. Šta pa on zna, on će da mi kaže da ja ne pušim, da ne pijem alkohol, da povećam fizičku aktivnost, da se ovako hranim, da uradim ovaj preventivni pregled. On će da mi kaže da idem na kolonoskopiju, ukoliko mi je pozitivan nalaz, neću ni da ga uradim. I onda dođemo do stanja nacije, neposlušnosti kod lekara i imamo loše stanje nacije. Imamo loše zdravlje radne nacije. Znači, to nikome ne ide u prilog. Lekar mora da se sluša. Ja mislim da naš gledalac misli na to da su ljudi opterećeni neizvesnošću, da su stalno pod nekim stresom, da se generalno loše osjećaju, govorimo o nekom psihofizičkom smislu. Mislim da je na to naš gledalac audirao. Ne na konkretne sad neke bolesti i tako dalje, ali generalno imajući u vidu da imamo zaista povećan broj obolelih od kancera. U stvari, povećan broj umrlih od kancera, to nam jasno daje do znanja da smo mi zaista u tom nekom segmentu jako loše stojimo, zar ne? Jeste, razlozi su različiti, ali je oboljevanje veće.
Da, da, šta vi mislite? Evo, pa i samo izdvajanje, rekli smo na početku, samo izdvajanje od 14 milijardi smo došli na 29 milijardi. To znači da smo bolesnije nacija nego pre 5 godina. A pitanje gledalaca zašto ima veća prava neko ko ode u inostranstvu je sasvim legitimno pitanje. Jednostavno, mi smo još uvek u tranziciji. Rekao sam već jednom da ne želimo da nam bilo koja zemlja sa strane uređuje naše radne odnose, da mi sami uređujemo te radne odnose, ali nažalost još uvek smo siromašna država koja nema toliko koliko Austrija. Jednom sam ovde baš kod vas u emisiji rekao, još uvek nisam dobio to da mi imamo budžet kao jedna Austrija, samo je nepravilno raspoređena. Inače, da su nešto zakon ili kolektivni ugovori, malo pre trebali smo da spomenemo i kolektivni ugovor i u zdravstvu, gde smo se izborili recimo da do neke godine ne mogu da rade popodne naše radnice. Šta ćemo kolektivnim ugovorima u privatnom sektoru, molim vas? To je rak rana, samo jedan privatni sektor ima kolektivni ugovor, a to je dogovor dveju strana. I o tome trebamo da razgovaramo, da se nešto dogovorimo sa poslodavcima i kad se već dogovorimo. Ovako, samo nametanje nečega, sile ili bilo šta, ili prinude, neće dovesti do nekog boljitka. Kažem, nemaju, čak se i u inostranstvu žale ljudi na zakone. I rigoroznije zakon nego kod nas, ali imaju veće plate, imaju veće mogućnosti da jednostavno bolje žive. Da brinu o svojoj budućnosti. Hoće li sada, hoće li ove izmene dovesti zapravo do filtracija onih koji zaista zaslužuju bolovanje i onih koji ne zaslužuju? Zaista se nadamo da hoće. Opet, prvostepena komisija su bar dve osobe, bar dva lekara koji nemaju, da kažemo, neke prethodne odnose sa pacijentom. Pacijenti su u manjoj situaciji da vrše pritisak, tako da zaista mislimo da će doći do filtracije. I do nekog boljitka. Mnogo vam hvala na učešću. Hvala vama. Hvala vama, poštovani gledaoci, pratili ste emisiju Između redova. Gosti su bili doktorka Danijela Cvetković, načelnica opšte medicine Niškog doma zdravlja, i Zoran Ilić, potpredsjednik sindikata UGS Nezavisnost. Prijetno.